To znam kako dojelo. Ja mi sad pokušavam, moram ga pričam, ajde sa nam do WC-a. Šta se dešava? Pokušavamo da pričamo normalno s tim, da mu se normalne lampice upale, da se da čovek smireno... Smireno priča. Da, odmah. Na kapi. Mora da upali. Gde pali? I onda sam ja proleteo kroz vrata. Dobro. Znaš, jer on je ubeđen da, u stvari da mu ti ne veruješ da ovo njega sve boli bez obzira šta je uradio. Kao ono, kao baš me briga, a nije tačno. Zatvori da piše. To mene ne zanima. Pa dobro, tebe ne zanima, ali ne znam šta mu je stalo to da dokaže kad je već uradio. I onda ga sve vreme ubeđujemo da treba pričati otvoreno, šta god da je, šta god da crno, crno, belo, belo, da od njega zavisi dalji tok. Ako bude ovako nervoza, šeto, razbije lupo, ništa se ne... A sve mora da se reši. Sve. Ako se pričano, dobiješ pitanje, odgovoriš lepo, staneš iza svojih dela. I kraj. Hoće da sruči, Anđele, sve. Ima pravo. Nek sruči. A opet da... Šta imaš ti s tim? Opet da... Opet štiti. Pričamo za stolom, ne štiti. Ne. Ne kaže, okej, ima pravo, u redu. To nigdje ne rešavaju. Sam je rekao. Ali ja kažem, okej, neka se njih dve rešavaju, ima pravo da joj kaže šta god. Ma da si ti krivac, nije ona. Ali ako će da kaže, ima da kaže. Onda ti ćuti, ne mešaj se. A onda ja kažem, šta ti znači ono što si rekao, ako se nešto desi u fazonu, da on misli na udvaranje. Pa ja kažem, ako su drugovi, ako se drugovi, ako raščisti prve, jel emocije ili samo do prijateljstva. Čemu ona poruka, ona prva? Jer je sad niče ja, odnosno ja prvi put pričam s njim, ovako otvoreno. Koje je to ovaj mišljenje? Kako? Koje je tvoje sad mišljenje? Šta je? Pa znaš šta? Prvo što mu ne veruješ da mu je teško što je radio, bez obzira što je uradio. Ne, to... I da te ne zanima. To je to. To njega boli, ali mu je krivo što to mi malo nejasno. Onda, bilo je napolju, prelazili ste jedna preko druge, ali ste govorili, ja kažem dalje, kaže da. Šta si ti uopšte očekivao kad si to uradio? Jedno je preko drugo. Jebi ga, desilo se. U redu, desilo se. Onda stani iza toga, desilo se, raščisti u glavi, odmah da ti kažem, ti ona biti zajedno nećete, ovo je prvi put, sad tebi govorim u oči, izgovaram ti u oči, jer prvi put pričamo. Šta ti je rekao na to? Nema ništa. Zajebi. Ništa nije rekao, daj ne lupa ili bit će. Ne! Da. Ne, draga. I ovo misli da neće biti ništa, veruj mi. Veruj mi, samo neće da kaže. Ja kažem, šta ti možda držiš i mića do duše, stvarno sve što mu rekao, stvarno jeste tako jebot. Kao, ajde sad da kažemo sad mića, obrnem situaciju da si ti, kaže, ja ne bi nikad moja ženi dao da uđe, da je on ti, a ti je on. Ili kaže, onda smo trebali da uđemo zajedno. Pa što niste ušli zajedno? Ima pravo da uđe? Ima. Pomirio se s tim, okej. Ja kažem, od tebe zavisi celokupna priča i razvoj. Budeš iskako, iskako, bio se tu, koska. Nju ne sve niko, ne do Bog da je startuje. Koga gleda, sad ti želi nije do života. Znaš ti šta on... Pa šta je to, ljubomora? Pa pazi šta on razmišlja, ženo. Da će joj da me... On se boji da neko od ovih, s obzirom da su reality igrači... Pa ide se da si, ja kažem, skloni se i to je to. Naravno, ja kažem, ne sumnjam u tebe. Znam ja da ne sumnjam, ja sam njemu danas na Rajskom, to je isto rad. Imao li šištavaca, razumeš, ali neće. Ali ja, bre. To je stvarno smešno pričati o tome. Da. Ko je? Maja, ko te... Evo, gde kanta? Spreve, vrata sprema. Jesi vratila? Jesi. Ajde. Mislim, sam piški sam. Čula sam glasove, pa zato. Pričamo, zadržali smo se bez veze pičku. Ovaj... Tako da, okej, upravo je. Ti kao što pričaš, vidim. Evo moj stav. Ne vjera ga moj stav, kao ja da ti je meni adekana. Znači, sad je meni jasno kad si saslušala njega. Da bi se ovo sve raščivio. Da. I da bi ti mogla da kažeš, ti si dosta pretrpila, ne moraš da trpiš. Ali, da bi imala šansu da ne dolazi do prekida emisije kad su pitanje i to. Znači, kao što pričaš sa mnom, mirno, tiho, odgovaraš. Naravno, nisi prostakuša, da vređaš, nju čekaš, ona sada nije na redu. No kako ona? Gutalica tek će doći na redu. Tako je. Ali, on neće reagovati.
ti, ne, on se boji iznošenja prljavog veša. Ja, kažem, ja se neću zaviši... iznositi prljav veš. E, pa on to ne zna, ali ja ti kažem. Prvo, znači sutra je pretres, pitanje. Nije sad jasno sve. Uvek ljubavi, kao dan. Ovako. Mirno, tiho, bez uvreda, dostojanstveno kao što jesi ti. Žena kao žena, lik kao lik. Onda ga neće iziritirati. Ne moraš ti da klackaš i da se bojiš, imaš pravo, ali nema potrebe, zašto? To se vidi u tvoju korist da bi ti u stvari sve rekao ono što treba da kažeš, samo na drugi način. Drugim tonom, razumno. I tonom, i ono tipa, ja sam radila, ti nisi radio. Ne, ne treba na to. Ti kurac to. Pa koliko nisam možete, na to rekao? Ne, dajem primjer. Zadržat ćete se na toj temi, a u stvari ima biti stvari koje bi ti trebala njemu da kažeš. U životu. Razumeš? Da sve što ste desilo. Okej? Okay. I ako on kaže, mi smo imali i kući toga, znaš, imali smo svega. Pa jeste, ali čemu ona rečenica? Ja sam držim se za onu rečenicu poruka. Šta ti je to rekao? Ja to ljubav ili emocija. Kaže, jebi ga. Desilo mu se. Ne, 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 ne odgovara on konkretno od... A mogu da ti kažem šta mi je rekao na rajskom? Jer on sad ne može da porekne ono što je rekao. Koja? Znači ima emocije. Pa što rekao, to je samo drugarstvo. Pa si ti njega pitala, je li on srećan sa svojom devojkom? Ja sam mu rekla da nije. Nisam ga pitala, neću da ga pitam, ja vidim. Ali druga stvar. Ja sam njemu danas na rajskom rekla šta sam ja samo deo proživela. A znaš šta mi je rekao? Oj, si spremna da čuješ? To sam sad žali rekao. Zašto nisi promenila kanal? Da, to sam čula. To sam čula. Pa zato to je naviko da praštaš, prelaziš preko svega u odnosu na sve vaše probleme. Ja sam probleme, njega sada izdala. Veće manje. Onda mu je lepo Mića rekao, ja kažem, sad ovo dobro slučajno, od sebe sve zavisi. Sve zavisi, svaki budući korak na ovoj sceni ovdje. Crno, crno, belo, belo. Idete, imate svoje živote, kakve god da god, alo, imate ljude, usrećeš se u život. Mića kaže, ja potvrđujem što jeste tako. Prvo sebi, drugo Ani, treće, imaš... Nije sad, neće Saru da mu spominjale. Znači, svi imate, ne samo da ćete usrati sebi se u život, nego svim tim ljudima. Čoveče Boži, jesi prošao kroz kaskader? Jesi. Videli smo i to možeš. Nisi se ogrebao, nisi se povredio. Možeš ti ko čovjek da pričaš lepte jebo. Da pričaš normalno, da ne skačeš. Mogu, ali bez prljagu veša. E, zato ja kažem. Samo nađi načina, prepametna si. Znam šta mi pričaš. Sve sam te ukapirala. I onda... A jesi ti ukapirala šta je prljavaš? Pa nisam... Pa. Mogu se da povatam. Da. Ne, ali vidi. Bez prljavaš. Ja nisam ni mislila. Ja sam njemu, okej. Okay. Pa... Ispoštovaću sve. Ja ne znam sve. Ljubavi šta je prljavaš. Ne, nemoj da me slušaš, molite, ne stavim. Ne, ja... Ne. Evo, ja znam da s njim trebam, ali ovdje treba da se razume koliko sam ja povređena. I da ja trebam tako sada je. U svojoj emociji da kalkuliš. Tako smo je rekli. Ne moraš da kalkulišeš, ne, nego da bi sve rekla. Ne, u svom ljubav, govoru i u svemu. Da bi sve rekla. Vidi, ja pričam s tobom kao čovjek. Znam ja to. Nemam pravo da te savjetujem, niti mi pada na pamet. Ja prvi ja put sada... Ja znam kako ti sa mnom pričaš. Ovako s tobom pričam, zato što sam prvi put saslušala i ušla konverzaciju na vašu temu sa čovjekom. Prvi put. Ja znam kako ti sa mnom pričaš i na tome ti hvala i verujem da će tako i biti do kraja. Ti ništa ne moraš da trpiš. Ti ništa ne moraš sebe da stopiraš. Ali ja srećam i na otvorena vrata tamo kad je u kući. E, pa eto, još jedan razlog. Što možda ne savjetujem, ali razmišljam naglas pred tobom, da je to možda način da sve kažeš, a ne da ti sebe stopiraš, jer drugi način bi sve pokvario znajući, ti ga bolje znaš nego. Znam ga najbolje. Eto. Ako nisam u pravu, izvini, molim te. Jesi, za ovo kako trebam da pričam, samo... Posle prvog razloga. To je meni mnogo teško. Znam. Jer ja svoje dostojanstvo sam njemu u četiri zida dala, ali ga ne dam ovako i neću više da mu dajem ništa. Ja me razumeš? On nije zaslužio ni današnji razgovor. On je mene probudio, nije ni razmišljao da li sam ja naspavana, ne naspavana, ja sam otišla da ispoštujem ovu kuću. Evo, veruj mi. Naravno. Naravno, da ispoštujemo i treba svi da poštujemo, to nema govora. I otišla sam, da ne bi bilo scene, da ne bi bilo
da se ovi ljudi opet traumiraju, da nešto, da ne bi bilo rasprave. Ali ljudi su nebitni. Sklonila sam. Nebitni su. I sklonila sam. Sklonit će se, oni ne brini ti za njih, ne brini. Pa eto, ja sam budala, pa i o tome sam. Ustala sam i otišla. Viću sam pitala da li da idem i rekao je da idem. Sve zaboravi. Kaki ljudi, pusti ljudi ovde, svako ima svoju politiku i razlog što je tu. Sve vidim. Da me ne bi pogrešno shvatila, znači nije to moj predlog za tebe, niti ja ne mogu toliko duboko dolaziti. Ja moram, izvini što te prekidam, da ti kažem samo jednu stvar. Ja njih dvoje još nisam doživjela. Tu tek sledi moj šok. Misliš kad dođu zajedno u prostor? Da. Da. Ti si njih doživjela na ekranu, da? Da. Jel ti razumeš šta je u mojoj glavi? Jebeno, pa kako, mislim... Ja tek to trebam da doživim. Evo, zanemela sam, nemam odgovor. Ja sam to prošla sa Slobom i sa Kijom. Kad on na 10 metara čovjek spava sa devojkom, a ona sa Anom Korać, a ja pored njih. I roni suze. Ja ne znam kako se nisam šlogirala, ona. Kakav reality, jebote sunca. Mi smo svašta ovde preživjeli, razumeš? Ali ti si poseban si lik. Nekako si, brate, legla si, znaš ono, i on je, ja sam ti rekla, a sad prvi put slušam njegovu priču, način razmišljenja, iako je polupan, ni ovo ne mogu da mu verujem. A ti opet... Samo ćeš vidjeti, neće ništa da priču. Pa, ja se bojim, ja se bojim, ja ne znam šta je ishod ovoga, ali, ovo sam izgovorila, možda je... Ne da ti trpiš, ti ništa ne treba da trpiš, dovoljno si istrpela. I sve više, i tek treba, i tek treba. Ali samo sam pokušala neki mali putić. Razumela. Kao jeguljica, onako da bi se sve tu... Razumela sam. Da bi ti rekla ono što hoćeš. Možda je način, ne znam. Razumem. Na osnovu je priče pre 5 minuta, eto. A ne moraš. Znači, ja da mogu, ja bi preuzela pola toga na sebe od tebe. Ne mogu, kako? Nikako. Veruj mi, života mi mogu, života mi. To je moja borba, ne mislim. Života mi, eto. Ali ne mogu, to je nemoguće. Nemoguće. A da mi pada na pamet, da sada, ja hoću da ti, ne znam. Ja sam njemu rekao, ja sa ženom hoću da pričam i želim da pričam. I šta tu, šta ćete vi da radite, niti... I nisam te savjetovao. Zadaj, nisam, realno. Ne mogu sebi da dam to za pravo. Nepristojno je. Jer nisi ni glupa, ni... Ni malo. Ni malo. Ja sam samo sa njim bila naivna. Ali hoću da ti pomognem koliko mogu kao čovjek, a i njega da...